Nisu stigle da zaborave poraz u finalu Kupa Srbije od bojkašice Crvene zvezde, Novi je već usledio u Staroj Pazovi nakon 4 odigrana seta. Je jedna jako teška utakmica, presudilo je to što su oni jako dobro servirali, držali su dobar servis celu utakmicu, to je nas poremetilo u prijemu. Njima je podiglo neku igru da krenu da se brane i hvatali su mnogo dobro. Oni su jedna od boljih odbrambenih ekipa što smo mi očekivali da će da nam bude teško. Odbojkašice Jedinstva su nakon ubedljivo dobijenog prvog seta 25-13 dopustile da u drugi set uđu opuštenije, što je omogućilo povratak u meč gošćama iz Beograda koje su drugi set osvojile 25-16. U trećem i četvrtom setu viđena je velika borba i neizvesnost, međutim Staropazočanke nisu dozvolile da im odbojkašice Crvene zvezde nanesu poraz. Drago mi je da smo posle onako ubedljivo izgubljenog drugog seta uspeli da se vratimo i isto tako mi je drago što smo na kraju uspeli da zadržimo koncentraciju. U četvrtom setu smo imali jako veliku prednost i opet je došlo do opuštanja. Uveli smo taj četvrti set u neizvesnost i doveli ga u pitanje, ali drago mi je da smo imali mirne glave i da smo na kraju uspeli da uzmemo sva tri boda. Obično ovakve utakmice odluči jedna lopta. Jedna lopta u trećem setu, u završci trećeg seta, jedna ili dve, je li tako? Kada smo mi pobedili taj set rezultatom 26-24, kada smo prelomili, time smo mi ovu utakmicu uveli u pobedu i pobedili. Nakon sedmog odigranog kola Jedinstvo je ubedljivo prvo na tabeli, dok je Crvena zvezda i dalje na drugom mestu. Do početka polufinala play-offa preostalo je da se odigraju još tri kola mini lige.